Hakuna Matata. Ima čaroban zvuk. Hakuna Matata. To nije izraz puk. I nemaj briga, radi se što si živ. To je pravi stav, da budeš zdrav. Hakuna Matata. Hakuna Matata? Da, naš je moto. Šta je to moto? Ništa, da se nisi smoto. Bravo! Bam! Te dve reči rešavaju sve probleme. Da, Pumba, na primer. Jer, kad bio je prasac mlad... Kad bio sam prasac mlad! Kako se osjećaš? To je emotivna priča. Jer otkrio je nešto što mu neslu služi na čast. Isprazni savanu kad se najede u slast. Ja sam suptilan sam. Valjda sam takav suj. I boli! Što se meta im sad, vetar moj? Ja te uvek branim, ali ja to mrzim. Jao, kakav blam! Veliki blam! Ma ime ću da menjam! Joj, daj, u šta, Milan? Al kuda da mrdnem? Kada moram da prdnem? Ej, hoćeš da me sprečiš? Ne, neću, gadiš mi se! Hakuna Matata, ima čaroban zvuk. Hakuna Matata, nije izraz puk. I nemaj briga, raduj se što si živ. To, bele mali! To je pravi stav, da budeš zdrav. Hakuna Matata. Dobrodošao u naš skromni dom. Ovde živite? Pa mi živimo gde hoćemo. Kako nam se ćefne? Prelepo je. Da, baš je lepo, a? Ekipo, ovo je Simba. Vidi, prijatelju, to je lav. A šta ćemo s hranom? Čemo da nakranimo tu zver? Da, baš sam gladan. Pojao bih celu zebru. Evo ti ga sad. Ne, mali, ponestalo nam zebretine. A antilopa? O-o. Ne, vidi, mačak. Ako hoćeš da živiš sa nama, moraš i da jedeš kao mi. I najvažnije, da ne jedeš nas. Ovo je dobro mesto da nešto čalabrcnemo. Završeno! Malo mesta, društvo. Da. Šta je to? Uživo. Ovo je malo orašasto. E, ovo ja zovem slast. Ljigavo i ukusno. Ekstra hrskavo. Domaće. Da, po, stvarno. Evo baš odavde. Kažem ti, mali, ovo je život. Nema pravila, nema odgovornosti. Maleni kremasti. Ja ih obožavam. Dobri, obožavam. Ti su najbolji. Pa, mali? A dobro, Hakuna Matata. Ljigavo, ali ukusno. To je to! Nismo slagali! Čaura, idem čauru! Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata, i nemaj briga, raduj se što si živ. To je pravi stav. Matata. Ajmo opet. O, ne, mislim da smo ja potrebi. Mislim da je to. Da, ali tek se zagrevamo, momci. Ne, neka nas se zažale. Da, nabacio si 200 kilo od kad smo počeli. Za to vreme ja izgledam potpuno isto. I nemaj briga. Hoćeš da kažeš da prestavamo? Ali ti si hteo da pevamo. Ja hteo, ti si počeo s pevanjem. Pa ta pesma nam je zaštitni znak i ne treba nisakim da je deli. Ali ko nam je zaštitni znak? Moramo da... Vidi, samo mu reći da prestaš. I nemaj briga. Jao, evo sad i rifuje Pumba. Ovo je noć na mora. U stvari, postaje sve bolje i bolje.